Više od 100 radnika kombinata 1. maj blokiralo međunarodnu prugu Beograd-Niš-Lapovo. Šefovi diplomatije Evropske unije na samitu Briselu odlučuju da li će Srbiji biti odmrznut prelazni trgovinski sporazum. Vrhovni sud odbio žalbe naslednika Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića na trajno oduzimanje imovine. Lideri 190 država na samitu u Kopenhagenu pokušavaju da donesu konkretne odluke u borbi protiv klimatskih promena. Vreme tokom dana umereno oblačno sa sunčanim periodima, uveče na oblačenje, temperatura do 11 stepeni. Dobar dan, gledate Vesti u podne, ja sam Roksanda Đorđević. Više od 100 radnika građevinsko-industrijskog kombinata 1. maj blokirali su jutros međunarodnu prugu Beograd-Niš na glavnoj železničkoj stanici Lapovo. Zahtevajući isplatu za ostalih zarada i pokretanje proizvodnje, sekretar sindikata ovog preduzeća, Nebojša Stanković, rekao je da su radnici u pregovorima sa predstavnicima vlade još jednom iznevereni i da je doneta odluka da ovoga puta ne odlaze sa pruge, sve dok im ne bude isplaćen i poslednji dinar dugovanja. Radnici traže da im se isplate za ostale zarade, a vlasnik im duguje od 10 do 12 ličnih dohodaka, zatim uplatu doprinosa i pokretanje proizvodnje. Šefovi diplomatije Evropske unije na samitu Briselu odlučuju da li će Srbiji biti odmrznut prelazni trgovinski sporazum. Na dvodnevnom zasedanju na kome će se ocenjivati napredak Srbije u saradnji sa sudom, učestvovaće i glavni haški tužilac Serž Bramerc, koji je u izveštaju Saveta bezbednosti izneo da Srbija nastavlja da unapređuje saradnju sa Hagom. Predsednik spoljnopolitičkog odbora holandskog parlamenta Jan Hen Cornel najavio je moguće odmrzavanje trgovinskog sporazuma. Ormel je takođe najavio da bi sporazum o stabilizaciji i pridruživanju mogao da dobije zeleno svetlo iz Holandije u junu 2010. ako Bramercov izveštaj opet bude pozitivan. U Palati mira u Hagu će stavove o legalnosti deklaracije o nezavisnosti Kosova i Metohije pred sudijama Međunarodnog suda pravde izneti Kina, Kipar, Hrvatska i Danska. Petog dana rasprave u prilog srpskim interesima govorit će Kina i Kipar, dok će nezavisnost Kosova braniti Danska i Hrvatska. Šef srpske diplomatije Vuk Jeremić izjavio da je cilj Beograda da posla odluke Međunarodnog suda pravde ne bude više novih priznanja Kosova i Metohije i da Kosovo ne može pristupiti međunarodnim organizacijama u kojima članstvo privilegija suverenih država. Ukoliko budemo uspešni, postaće očigledno da ne postoji alternativa obnavljanju dijaloga, ocenio Jeremić u intervju za Blic. Na pitanje je kako će Srbija reagovati na najavljeno uspostavljanje diplomatskih odnosa Crne Gore i Kosova, šef srpske diplomatije ocenio da bi to predstavljalo izlišno guranje prsta u oko Srbiji. Predsednik gradskog odbora DSS Andreja Mladenović najavio je da će razgovori sa Srpskom naprednom strankom o formiranju vlasti u Beogradskoj opštini Voždovac početi danas. Prema rezultatima opštinske izborne komisije, najviše odborničkih mesta na jučerašnjim izborima na opštini Voždovac osvojila je Srpska napredna stranka 24 odbornička mesta. Lista oko DS-a 19, koalicija DSS Nova Srbije 6, SPS PUPS JS 4. Da bi bila formirana većina, neophodno je da jedan od dva vodeće bloka obezbedi 29 odborničkih mandata. Prema preliminarnim rezultatima, u Kostolcu je na prvim izborima za Skupštinu gradske opštine najviše glasova osvojila koalicija SPS PUPS JS, a slede Demokrate i Naprednjaci. Koalicija oko SPS-a trebalo bi da ima 5 odbornika, Demokrate 4, Naprednjaci 3, G17 plus, LDP, DSS Nova Srbija i Grupa građana za bolju budućnost 2, a SPO 1 odbornika. Predstavnici SPS-a očekuju da će u Kostolcu biti formirana većina sa DS-om i G17 plus sa 11 od 21 odbornika. Vrhovni sud je odbio kao neosnovane žalbe pravnih naslednika Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića na odluku da im se trajno oduzme imovina. Vrhovni sud je ocenio da je prvostepeni sud pravilno zaključio da su ispunjeni uslovi za trajno oduzimanje imovine, predviđeni odredbama zakona o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela. Spasojević i Luković, vođe zemunskog klana, poginuli su u okršaju sa policijom u Meljaku tokom akcije Sablja u proleće 2003. Pokrenuta je posle ubistva premijera Zorana Đinđića, za koje su osuđeni članovi tog klana. Širi pregled vesti gledajte u nastavku na našem info kanalu.